Abirevam kuda, tvoje čale na radio sluša. Radio sluša, radio sluša, puća, ne. Ja kada radio sluša, tvoje čale na radio sluša, sluša ima. A kako početak? Početak je dobro. Zad si morala, takva, da te voliš. Ti lepa ženo, meni na reko, ko te šta čuva, ukradi cvete. Ajde, pa
Svi kažu da moj dragi pije, živi mi pio, pa mi vaza pio. Ja ću svoje miđu šeprodati, pa ću drago za rakiju dati. Šta mi čudno po njega? Čovjek ne pije, a ima alkoholičarski. Šta ima alkoholičarski? Pa, pripugaj, imam kultura, to ne alkoholičarska. Bajke. Pa, pogledaj. Možda krivu ti pije. To, brate, znaš koliko, te kam ne osvojila, taj bijeli litar, mi krenak po rakije. Ima, dobro, mislim, ne, dobro, Znao je Lola po par litara vitkija popio. Kaže 30 kila rakije imao, nema to. Ja sam ga zato. Pa kaže da si tako rakiju. Imao kazan za rakiju, a nisam ja peko. Samo kazan. Kazan. Imao je bio prazan. Ne. Znam da je pitao. Kazan za rakiju, sad išao je po selima kupio. Ku ljudi su peknika, da nije da pije, znaš taj kada nije? A to drakiju ti daje ono. A ja kada nije, znaš. I šta radiš da taj drakiju vas? Imao, nemam više. Pa dobro, ono ne, nisam popije, dije, pa nije. Kako da prodaš drakiju, to se popije, pa to je nemaš. Te znaš, više. Pa čekaj, kako? Kaže, imao sam, nemam, a nisam probao, znači popio. Kako se ovo drugo dobro dobro? Znao, ajde, blu. Ajde. Ajde, lanjena, krpa i lanjena. Čekaj, ti kad imaš, ajde, objasnij ti. Ti kad imaš rakiju, a nisi je probao, a nemaš je više. To je bagonjeska, šta će raditi s njom? Slušaj, kažem, Tigo je... Nisi je prosao, Tigo je prosao. Tigo je prosao. A pokloni ga, ako dobro će da se... Tigo ukrade. Ja mu pokloni, brate, pa bude da ne. Svaki put kad imam. Daj nemoj da snimaš, brate, druga. Stara, ovo ti cena YouTube da ti... Da, dva bude tarakije, murija je klepla nakon 2-3 sata, dan. Kaže, Cigo, gdje je rakija? Znaš, jedno bude prazno, ali na drugo. Gdje je rakija, kaže? Popio. Ovo kaže, jedno bude, ali gdje je drugo? Prodo. Gdje spane? Pa popio. Popio. Ali ne kaže, imao sam, kaže, kazan, davao sam, to oni da im posrećuju, naravno, ti daš kazan, ne uzeš pare, ne uzeš u kiju. Ej, neko je pio, ali mi je pio da vodi iskaz. I, kaže, Marija,